Pitaju me što pamtiš iz detinjstva. Iz detinjstva sećam se ja. 95 živeo je deda. A medicina je bila zaostala. Pamtim da pili smo vode neispitane i ništa nam nije bilo. Svaki ožiljak na mome telu pamtim kada i kako se desio. Podsjeća me na moje detinjstvo. To je život. Nokte sam menjao po nekoliko puta. Sećate li se? Neću ti ništa. Samo dođi ovamo. Ovako je bilo. Šta da kažem? Ovo je gips od noge sa 1000 potpisa. Još ga čuvam negdje. Pamtim, kada sam naučio da plivam, nisam izlazio iz vode, iako je bila hladna. Ja sam bio onaj što se penjao najviše, da bi dovatio najlepše, najbolje voćke, a komšijske su bile najslađe. To zna se. Uvek je tako i bilo. Nisam znao zašto moj muljo i mile tako zovu, samo sam znao da mu je to ime. Dan danas sve volim i poštujem. Mi smo bili učeni da volimo ljude i sve oko sebe. A novca nismo mnogo imali. Nešto sitno, ali dovoljno je bilo. Tako kupimo čokoladicu, mastike, to nam je bilo. Tako je izgledalo moje detinjstvo. Biće još videa, stisni taj like. Volim vas sve.